ljudi, s vama Dogi Mogli. Danas ćemo igrati, naravno. Da. Pozdrav s vama Dogi Mogli i da, naravno, danas ćemo da igramo Troll Face Quest Classic. Igrat ću u ovoj epizodi, znači ovo će da bude, koliko bude Troll Questova izašlo, ću toliko da snimim. Pa hajde da počnemo. E sad. Dobro, a znam, znam. Gdje ovo. Evo ga. Next level. Ovo. Dobro. Next level. Glupo reklame. Čekaj, mislim da znam budim, a. Znam da li ima neka fora. Aha, evo ga ovamo gore. Evo ga. Ja sam i preigrao, e, sad drugi tank samo treba stanemo, onda izađe. Ne, pristano. Čekaj, evo ga. Znaš što sam ovo? Evo ga. Bukvalno ima da pređemo za 2 minuta igraću. Ja ću stvarno se ubijem zbog ovih reklama. Eto ga. Opala. Ovo vam vjerojatno nije... E sad. Čekaj, sad treba. Evo ga. Sad meni nije jasno. E, ovo ne znam. Znam da nešto treba sad uđe unutra, ali... Ne. Ne, zašto neće da... Znam da tu nešto treba da prođe, ali ja ne znam sad. Ne, ne prođe ovamo, bre. Slučno sam otvorio. Opa. Evo ga. To. Prešao. Pobeda. Evo ga. Dobre, možda sam šešir. Opet, dobro, nisam sad otvorio. Znam da treba ona ptičica da dođe. Ne. Ide ljudi, evo nas nazad. Morao sam da skipam zbog one glupe reklame. Ne znam, gdje bi mogla se krije ona ptičica? Nije mi jasno gdje se krije. Bešte da me. Dobro. E sad, ne, treba da gricneš jabuku. Okej, okay, gricni. Evo ga. Opala. Idemo dalje. Ajde, ulazi unutra. Evo ga. Idemo dalje, op. A ne. Evo ga.
Aha, znam, znam, znam. Pa klikni, klikni. Aha, evo ga. Znate ga? E, ovo nikad nisam vidio u životu. U stvari, ja sam vidio sam jedan put. Ne treba se otvoriti da se uđe u kuću. Ne, znam, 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 sad treba da se... Ajde. Eto ga. Idemo. Evo ga. Evo ga. Evo ga. Topla. Idemo dalje. Čekaj. Idemo još. Čekaj, znam. Ne, tako, ne tako, ne tako. A ne, samo nekako puta, čekaj. Čekaj, čekaj. Kako se to? Čekaj, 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 a mora li kako da se... Kako, bre, nije mi jasno. Nije mi jasno. Šta bi trebao da kliknem? Evo ga. Dobre, evo zašli smo i to. Jeste ga. Trolanik. Dobro. Opa, čekaj, čekaj. Čet ga. Gotovo. Jeste ga. To je to. Idemo sad ovamo. Čekaj, čekaj. Ne, ne smiješ ti da popim, ne smiješ da popim, ja. Evo ga. Eto ga. Ovo nisam znao, samo sam držao, primetio sam i onda... Eto. Znam da je sredin troll face. Jete ga. Opa. Znam, znam, znam. Ovako.
Opa, čekaj, čekaj. Može samo da se otvara usta. Ne, mora stralo da otvorim usta. Kako da otvorim usta? Evo, čekaj. Ups, izvinite. Ajde, ću sam da kliknem. Ajde, klikni na njega. Vidi. Evo ga. Opa. Ajde. Opa. E sad, ovdje treba nešto drugo da se klikne. Koliko ja znam. Aha, čekaj. Vidi se ovdje, ali... I sad izgubim. Ali nije mi jasno kako bi mogao da... To uradim. A, čekaj. Čekaj. Ajde, op. Ajde, op. Ajde. Zašto neće da radi ovdje? Ajde, radi. Ja klik ćem, ali ništa se ne dešava. Nažalost. Pa možda nešto... Ne znam, nije mi jasno, nemam predstavu. Nemam predstavu čemu, što je mogu da radim. Dobro, smo to. Ali nije mi jasno... Eto ga. Ček, znam. Eto je. Opala. Jedniš malo da završimo. Eto ga. Tako. I još malo pa smo završili. Ajde. Ajmo, brže. Ček. Ne, znam da ovdje nešto treba da se... Automa... Eto ga. A nije, ne smijem ovo da dobijem. Aha, evo ga. Ajde, spusti. Eto ga. Gotovo. Ovako, znači... T... R... D... O... O... I D... L... To je to. Zašto ne radi? Ne želim. Možda ovako. T. D. R. R. Ne. T. Ništa, to je bilo to što se čuo klipa na vas svidao. Ako vam se svidao, bacite like, share i subscribe. Jer ne mogu da idem, evo samo što mi nije 15 minuta, a ja ne mogu da podesim ono više od 15 minuta. I ja mislim da je ovo beše zadnje, tako? Da, jeste zadnje. Otprilike, to ću ja vama da kažem, da vi to uradite. Da pređete. I eto, to je to što se čuo klipa.